Zdravo svima, dobrodošli u naš novi video. Dobrodošli u moj video. Za danas smo vam pripremile nešto novo što do sada nismo radile. Moja tetka, a njena mama nam je kupila jednu igraču. A o kojoj igrački je reč? Reč je o Baby Born! I to Baby Born vila koja je napokon stigla u naš dom. Ova naša bebica ima 9 funkcija. Može da kaki i piški na noši, može da pije i jede, može čak i da plače, može da sklapa i otvara okice, može da pomere ruke i noge, a možemo čak i da je kupamo. Wow, Akice! I da ćemo mi prelepo da se zabavljamo s ovom bebom. Je, je, je! Dragi naši, kao što vidite, Arije se ne odvaja od lutkice, a ja ću vam reći šta smo sve dobili. Dobili smo ovu nošu, naravno pelenice, dobili smo ovu jednu knjižicu u kojoj ćemo da joj smislimo ime, da joj napišemo datum rođenja, težinu i visinu, dobili smo posebnu hranu za ovu lutkicu, naravno cipelice, tanjirić i kašiku, krila, i ovu narukvicu koju isto ima Baby Born, a ovu ćemo da stavimo Ari na ruku u njihov znak prijateljstva. Također dobili smo i ovu flašicu, Dudu sa ovim nastavkom i to je to. E, sada ćemo malo da se poigramo sa našom bebicom. Jel hoćemo, Aki? Hoćemo. Aki, hoćemo da svučemo bebu i da stavimo pampers? Da! Naši bebi stavili pampers, sada joj možemo dati malo vodice. Akice, izgleda da se našoj bebici piški. Hajde da stavimo na nošu. Akice, naša beba je piškila. E, daj mi bebu da pokazam kako plaše. Izvoli. Probaj da je daš Dudu, možda će se smiriti. Ana, nađe, neće da se smiri. Ajde da probamo da je damo da jedemo, možda će se tako smiriti. Arija, ovdje imam hranu za bebe. Sada ćemo da je spremimo nešto za ručka. Ručak je spreman, da je stavimo portiklu pa da je nahranimo. Ajde, Akice, nahrani je malo. He!
Nađa, ja mislim da se nju i kaki. Ajde da stavimo na nošu. Dragi naši, nadam se da vam se svidio ovaj video, a do sljedećeg videa puno poljubaca i pozdrava od Nađe i Arije. Ćao!